Ovih dana, gospodine Cvetkoviću, učenici maturanti su polagali probni test. Imali ste priliku da donekle sagledate rezultate. Malo čas je održana sednica, pa evo da čujemo kakvi su rezultati ovako, na prvi pogled, što bi se reklo. Ovako da vam kažem, probni završni ispit, što se tiče od same organizacije, izveden bez ikakvih problema. Prisustvo učenika je bilo odlično, tako da u ova dana bilo je odsutno 6 učenika, u prvom danu 2, u drugom 4, iz obaveza ličnih, a i bilo je tu nekih učenika koji su morali da idu na takmičenja. Što se tiče njihovih rezultata na takmičenjima, ovako preliminarno, kako su do mene stizale informacije od aktiva nastavnika koji su pregledavali testove i srpskog, matematike i kombinovanog, tu je znanje otprilike očekivano. Neke analize dublje nisu urađene, naprosto zato što nemamo izvedenu celokupnu analizu svih rezultata, jer to su nastavnici pojedinačno saopštavali svoje utiske. Tokom ovog raspusta uskršnjeg mi ćemo završiti te analize u celosti, imat ćemo tačne i precizne podatke koje ćemo vama saopštiti. Nakon toga ćemo uraditi jedan akcioni plan da vidimo šta i koliko nedostaje, u kojim programskim sadržajima možemo da pomognemo i poboljšamo znanje učenika, tako da verujem do kraja školske godine i polaganje završnih ispita da ćemo se potruditi da sve nedostatke otklonimo onoliko koliko možemo.